Boli me stomak, tako sam gladna. Jao, šta je tamo? Unuka je gladna. Dolazim. Kakva je to buka? Je li to Jessica? Treba pomoći joj. Hej, je li to neko gladan? Sad ću pomoći. Šta se desilo? Sad ćemo te nahraniti, ne brini. Dakle, prvo mi se jede krosan. Jao, a ja sam skoro završila. Sad ću ih staviti da se peku. Stavit ću pravu temperaturu i to je to. Oj, ja tako mogu. Stavio, zatvorio, uključio. Ništa teško. Hvala, bako. Ej, jao, ma nemate vi pojma? Ja ću sama napraviti testo. Stavljam sve sastojke u činiju i dobro mešam. Sad ću odseći komad, razvaljati ga, a gore staviti još nekoliko slojeva. Sad pravim rezove i motam to u slamku. Sad se to može odneti u rernu. Tako se to radi. Joj, baš je dosadno čekati. Ješću Nutellu dok čekam. Prelepa je. Obožavam je. Joj, a moji kroasani su spremni. O, kako su rumeni. Šta, kakav je to dim? Joj, vidi šta se dešava. O ne, prokletstvo. Izgoreli su. O ne, šta da radim sad? Joj. Ajoj, kakva nesposobnost. Pobrinut ću se za svoj krosani. Iseći ću ih na pola i dodati šlag. I naravno nigde bez jagoda. Ostalo je dodati šećer u prahu i to je to. Op, može se probati. Jao, sve izgleda tako lepo. Fuj, šta je to? Neću ovo jesti. A ovi krosani izgledaju mnogo bolje. Gledajte osmeh. Super. Wow, ovo izgleda ekstra. I ukus je nevjerovatan. Da, ne mogu da stanem. Ovo je pobjeda. Čestitam. Nisam ni sumnjala. A sada želim američke palačinke. Hoćete li moći? Oj, ja isto ih volim. Eto, prva je spremna. Samo je treba ispeći sa druge strane. Izgleda da imam ideju. Dodat ću boju u testo. Više boja. A sad ću ga ispeći. Prva je spremna. A sad ću napraviti palačinke svih boja. Gotovo. Dodat ću marshmallow. O da, što više. I slatke konfete. Ispalo je prelepo. Pogledajte. A moram i ja sa nečim politi palačinke. O, javorov sirup će biti odličan. I komad maslaca. Pogledajte kakva lepota. Bolje gledajte kako to rade profesionalci. Uzet ću jaje i razbiti ga u kipuću vodu. A malo šunke. A malo španaća. I moj hamburger od palačinjaka je spreman. A jaje će biti na vrhu. To je to. A vreme je za degustaciju. Prijatno. Wow! Hoću prvo ove da probam. Odlične su. A sada bakine. Nisu loši. Oho, a ovo je nešto neobično. Fuj, jaje sirovo. Bolje da ne jedem to. Pobedilo je ovo jelo. To, pobedio sam. Cool. A sad mi se jede odrezak. Ovakav. To je lako. Baka to može. Pa i ja valjda. Evo komada mesa. Za početak ću sipati ulje u tiganj. Ulje, pa dobro. Joj,
Izgleda da sam preterao. A sad mogu stavljati meso da se prži. Tačno znam šta treba raditi. Jao, a vreme je da i ti kreneš. I ja to mogu. Gledajte. Ups, dešava se. Otrešću ga i staviti u tiganj. A vreme je da okrenem svoj odrezak. Gledajte kako se to radi. Bako, vidi kako mogu. Hop. Prokletstvo opet. Pa, nema veze. To je i dalje meso, jel da? Ma dajte, šta vam je? Samo ću ga staviti na tanjir. Koga je pustio u kuhinju? Strašno. Siguran sam da će kečap sve popraviti. Samo treba sipati što više. Šta može biti bolje od kečapa? Kakav miris. A grančica rozmarina će dopuniti ukus. Ruzmarin? Bolje dodati jestivo zlato. Umotat ću svoj odrezak u njega. A sad ću ga lepo iseći na komade. Da, savršeno. Pa, jesi li spremna da probaš? O, je li to sve za mene? Probat ću prvo ovo meso. Uj, koliko je kečapa, a bolje to neću jesti. Oho, a tu je zlato. Probat ću. Nije loše. A sada ovo jelo. Odseći ću parče. Wow, neverovatno. Bako, pobedila si. Jao, stvarno? Tako sam srećna. A sad mi se jede sladoled. Hoćete moći? Naravno. Sladoled, a važi. O, pa to i ja mogu. Ova torta je savršena za sladoled. Samo je treba dobro izgnječiti. I ja ću tako uraditi. Sad ću pretvoriti ovu tortu u kašu. Tako je, eto ti. O da, odlično mi ide. Šta je bilo? Izvini, bako, malo sam preterao. A ja sam već završila. Ostaje samo da uvijem to. Ovako. Moram izmeriti. Savršeno. Za ukras ću narandati zlato, dodati latice mente i naravno suvi led za spektakularno serviranje. A sad ću pokriti sladoled da bi se magla skupila. Wow, zanimljivo. A moram i ja nešto smisliti. Podelit ću sladoled na komade. A sad ću ga pažljivo staviti u činiju. I gore čokoladni sirup. A Jessica ga voli. I ja ću tako uraditi. Da, i sipat ću šlag. Obožavam ga. I na kraju Skittles bombone. I Oreo kolači. Da, ja sam najbolji. Bako, mogu li da uzmem taj sirup? Hvala ti. O da, završio sam. Jessica, jesi spremna? Wow, koliko sladoleda. A šta je ispod poklopca? A mentu ne volim. Fuj, to uopšte nije lepo. Probat ću ovo. Nije loše, sviđa mi se. A šta je ovdje? To je definitivno nešto što treba probati. Ludo ukusno, ovo je pobednik. Jeste li čuli? Pobedio sam. Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Ovdje je uvek zabavno. Ostanite sa nama.